priča je Deda Mane zdravo živo. A radi se o tome da sam ga obavestio predugo da oživi, pošto se govori stalno da će svi koji su umrli oživeti. Pa sam se ja uplašio, ako on stvarno živi pa dođe ovde, ovo sve što bude ovde vidio, on će odmah ponovo da umre. Pa sam ga obavestio o tome i naravno sam mu objasnio oko dece, oko rađenja dece i tako dalje, šta je to što se sad dešava, još se nisu ni rodila, a odmah se zna i traži se šta je, muško li je, žensko li i tako dalje, pa se onda svađaju i raspravljaju se što je muško, što žensko i tako dalje. Tako da sam sve to objasnio i zamolio sam ga kad bude krenuo od ozgo da nas obavesti, pa bi ga mi negde mobilnim, pa bi ga mi negde sačekali iza mog Krupca, odnosno on je iz Barija Čitlika, to je mi otac po mojej majci, pa bi ga negde sačekali u nekom vinogradu gore da mu sve objasnio, jer ako stvarno dođe kući pa nešto čuje, a i drugo sam nešto objasnio šta bi sve vidio na televiziji i nema opstanka sigurno, ponovo bi ga žalili pa sam ja to objasnio u kratkoj priči. Hvala.